that's life. That's life. That's what all the people say. Bacit ću u ovaj film par slika. To je bumbar. Da krenu od bumbara. Bumbar je... Mislim, on je malo... Ovo sam kazao, nemojte ga dirati, on hoće malo da napadne i tako dalje, da ne kažem to, znači da se zna to. Ali on kad ga gledate kako leti, i to se čuje takvi zvuki, nije ni čudo da je bumbar. Tako da, evo u vezi toga, ali on leti. Aerodinamički gledano i sa svake strane, tehnički, konstruktivno, on ne bi mogao da leti. S onim njegovim malim krilicima i to njegovo telo, vidi se kako bumbar gleda, stvarno kao bumbar, ne? Kad vidite, prije znam da smo gledali mala deca koja su bili onako malo, malo deblje, da ne kažem. Ne. Pa smo gledali, ko bumbar? E tako, to smo onako iz milja kazali, jel da? Ali tehnički on leti, stvarno leti. Teoretski je to nemoguće, ali vidite, leti. Ajde vidimo, znači to je to. Jedna slika sam pokazao kako bumbar izgleda. Zašto? To ću kasnije da ubacim tu jedan mali film. Ima jedan drugi deo, Libela. Nju smo najviše voljeli. Mislim, to nije bila neka velika ljubav kad smo ih hvatali, pa tek kasnije sam ja to shvatio koliko mi je bilo žao. To ja sam bio jedan od najmlađih u toj grupi. Pa ja kako oni, tako ja zanimam, kopiram. Šta smo radili? Uhvatili smo libele. Bar znam, kod nas je bilo neke dve vrste, jedna sa većom glavom, jedna je ovako manje kao ova na slici. I kada je ona letela, pa to je stvarno fantazija, to je pravo umjetničko delo kako tu radi. Ko helikopter. E sad šta smo mi radili, to još dan danas mi je žao da smo ih hvatali. Onda smo uzeli konac, pa smo mu za taj njegov, znači koliko od helikopter ima taj zadnji deo, tamo smo mu zavizali čvor i onda smo trčali za njim. Ne samo to, mi smo gledali koliko on može konca da ponese, a da leti. Joj, to. Znači, već samim tim što smo mu zavezali za onu njegovu balans štangu iza. Po dan na dan sebi ne mogu da oprostim. Vjerovatno, pa nije mogu ni da preživi od toga. Stihli smo taj deo, tako da. Znači, libela, ali leti. Mislim, ja se bavim patentima, stalno sam se bavio patentima, imam patente, tako što vam neću da to, ja to ne uzmem za mene. Meni je važno da stoji da sam ja ga pronašao. U sve zemlje što sveta stoji, obično to su jaki patenti, meni je cilj da pređe Ameriku, Amerika pređe, onda je stvarno uvedeno kako treba. E sada, za to skeniranje i šta ja znam sam, ovim mikroskopima i ovo što radim, tu što sam pokazao, jel da? Evo, mogu da kažem, imam ja to, pogledam šta rade druge, evo, više patent zamlung, jel da? I ovaj, na hiljade unutra ima, hiljade. Znači, koliko su radili na taj levitaciju, radi, ali ima, nije ono još da bi mogao da kaže da to funkcioniše. Sve nešto, jad i beda, ali nije to ono kako smo zamislili da bi trebalo da ide. To kažemo, ako će neko da traže, evo ja sam pokazao tu par stvari, pa nek ljudi traže. Evo ovo, ovo kad sam tu već, kad sam teo da napravim
elektronski mikroskop, skupa igračka, nemojte ni početi. Ja sam krenuo i onda sam vidio koliko to košta, ima par dijelova da krenemo od vakum pumpe i tako dalje, što ima tamo i visokog napona i to sve ostalo što ide, nema problema da se napravi, a treba nabaviti. Evo, ovo je, bez ovoga ne vredi ni početi. To je olovno staklo, možda jedno 20 mm debelo. I to stoji tamo i gledate unutra. Jer mora da bude, da ne bi, ima zračenje, znači, to bi što to tamo mora da gledate. Inače, odu oči i gotovo sve. Znači, bez ovoga ništa. Ima tu par stvari, dosta. Ali eto, krenuo ja i toliko sam bio zagran, uopće ne pitan za pare, nego oču. I onda sam vidio, kaže, Remzi, ušao si u skupe vode. Tako da sam po jednom vremenu odustao i ipak ovaj 2200 za sve potrebe. Jer ovaj je mnogo bolji i od ovog, što sam kazao, taj digitalnoga. Oštrije, slika je oštrija nego ovdje. Mada one možda približi, ovaj možda je 1200 kad približi, to je stvarno slika kako treba. E to je to. Sem toga, evo tu isto, da ne pokažem ovo. Evo ga. Infracrveni filter. To mi je jako puno pomoglo i mogao sam s time stvarno svašta da vidim. E tako da, znači, ako se bavite, eksperimenti su stvarno interesantni, sam to sam to, davno sam to ja radio, pre 15, 20, 30 godina, i onda je bilo teško doći do takve stvari, ali sve što se plati može se i dobiti. Olovno staklo, kad sam pravio mikroskop elektronski. Infrarod filter. Tu. I ovo je jedno specijalno, tu je gdje se okreće, tu je jedan mikro zupčanik koji se okreće i šteluje da bi se dobio spektar, ne znam koliko linije ima tu, jako puno, u jednom milimetru. Sad sam je zaboravio, ali to mi treba to često. I ovdje prizma, to je specijalna prizma, ona je tu optički zalepljena, znači uđe zrak tu, ovamo i tu se odbije, s druge strane isto tako, znači sa dve strane za merenje vibracije. Normalno, sa laserima, to sve ide sa laserima, tako dalje. Ovdje ide normalno sa onim magnetnim snopom gdje ulazi u ono kućište. To bi to bilo. U kratkim crtama, samo da to je jako važno za ovu temu, je levitacija. Levitacija je grubim crtama, samo grubim ću ulaziti. Ako levdi jedan predmet koji je, recimo, težak, u nekom polju, i malte ne, ko fede, kad ga malo gunete, on se opet vrati tamo gdje je ovo, eto je ovo, otprilike. Ova kugla, naša zemlja kugla se nalazi u tom
Dobro, to je veštačka sad doterano to da se ona vrti oko svoje ose i lepti između ove površine i ove dole. E, tako da to mi došlo ta... To je, još mislim da još niko nije uspao. Imam ja neke knjige i nešto to, da ne kažem, podatke. Hiljade i hiljade patenata napravljeno u ovo vezi. Pa ko sad pronađe, ko će biti prvi, to ćemo da vidimo. Da? Za sada ima nešto, nešto minimalno postoji, može se izvući, ali da sad još ne ide, to je tako. Zbog toga ovo sam sad uzeo za ovu temu, krećemo od toga. Znači, mi na Zemlji koji smo tamo, imamo i gravitaciju, imamo i sve to. Ako odemo malo iznad Zemlje, pola metra i pustimo se dole, pašćemo dole. To je tako, gravitacija nas kao privuče i to je to. Idemo sada da vidimo drugu tačku. Ovo je mikroskop. Posle 1900. napravljen, stvarno je dobar. Ajde, možda kažem između prvog i drugog svjetskog rata ili tako nešto, od jedne jako poznate firme, neću sad da govorim baš koje je to. Stvarno, ima sve unutra da se diže ovo, ima ovo tu da se pomera levo desno i tako dalje, ima puno stvari tu koje... Evo je ovako, kad se stavi nešto može se naštelovati tačno tamo gdje treba. E sad, zašto sam ja to uzeo? Neću na tome baš direktno da pokažem, jer u čemu je stvar. Ovo je može 1200 puta, to znači za sad u ono doba i danas je to maksimalno što se može jedan optički mikroskop da se našteluje na takvu veličinu, jer posle toga prelazi. Mutno je, ne vidi se baš kako treba, ima svega i svačega, tu mu je granica, zašto? Znači, to svetlosni mikroskop, znači na svetlo reaguje i to. I posle toga, to je iz onoga spektra što mi imamo, da ne kažem kako bi to kazao, da bi ovo bilo. Sva ta boja odgovara jednoj frekvenciji. Svako svetlo ima svoju frekvenciju na osnovu koje i se vidi. Počinje od, gdje je to moje, ja tu je. Mislim, počeo je to kao, od prizme, kad se kroz prizme propusti bijelo svetlo, tu on će da se raširi u spektru boja koja se nalaze u tome. Znači, kreće se od crvene do plave, od infracrvene, da ne kažem, do ultravioletno zračenje. I on se to tu raširi. E sad, to da bi to bilo tako, evo, taj spektar kad se poređa jedno pro drugo, preciznije. To je ovdje, jel da, ovako. Se vidi ovdje, ide od 780 nanomilimetara, recimo kreće, 630, pa 580, pa 560, pa 480, pa 420, pa 380, tako ide dole za nekaj način. Ovo je infracrveno i ultra, UVB. Ultravioletno zračenje koje stvarno može i da nam, ako se pojača stvarno, i da nam kožu izgori i tako dalje, od sunčanje da se stvori to. E, zbog ovoga baš, na osnovu ovoga, smo dobili sve druge boje i istraživanja su počela tu preko tih infracrvenih. Danas imamo puno svašta, da ne kažem, infracrvena boja, daljinski upravljač, i tako dalje, da ne kažem, ima to sve, da ne ulazim ja sad tu. E, za ovo sam pokazao zašto, sad ću da pokažem. Ovo ću skloniti sada ovaj mikroskop,
da me ti ću vidjeti, morat ćeš nešto da kažem. Znači, ovaj mikroskop bi mogao, evo, u novome ću pokazati, mislim, ovo je sad modernije, da je, kažem, jel da, to je digitalni tako nešto, ovo slično, nije loš, ali može se baš to naštelati. Znači, ovaj mikroskop, šta ja mogu da povećam malo više, ako uzmem, recimo, neki dodatak tu, metem, ima kuplong, i to stavim tu, malte, ajde sad držim ga ovako, jel da, i stavim tu kuplong, i onda isto mogu soji da, kad naštelim ovu dužinu, soji mogu da mu doteram, da se vidi stvarno bolje, dikne se neka bolja malo samo, to je minimalno, dobije malo veći komad, kao bolje se malo vidi, a to je, nema veze, kao što sam rekao, preko 1200 povećanje ne funkcionira, tako da kažem, to ne treba gubiti vreme. Jedno vreme sam čak teo da naprim elektronski, kupio sam delove, skupio sam delove, nabavio sam delove, skoro da je gotovo, jedno sam mislio, zašto ja ulažem toliko velike pare, tu trebalo sigurno ono 10.000, pa dosta sam već imao nešto i ono sam uložio. Minimum, inače jedan elektronski mikroskop košta od 200, 300, 400, 500 hiljada evra ili dolara ili sve tu u toj bazi. Ili ovakav jedan da se stavi tu koji bi mogao ovo da se nadoveže i to, išlo bi to nekako, ali ne, odustao sam, onda sam našao ovo, sad najnovije i sad ću da uradim sad svojim, evo sad ćemo učinom sklonimo. To je jedan digitalni mikroskop. Hajde ga uključimo. Šta ću ja da uradim? Da pokažem. Ovdje sam već imao, da se ne zezam puno, tu sam stavio pesak, dobro. Dva zrna je u slučaju upao, da ne vadim sada ovaj, i mogu tu da uzem sada, evo da ne kažem, evo pored njega, evo ili ovako, da se vidi tu, samo to nije ništa, nasprem ove dva zrna, ću kasnije gledati samo dva zrna, to je naša zemlja sa vrstama koji žive kod nas. Od mrava do slonova i tako dalje. I nas same. Mi ko rasa, populacija smo, sada je, sada još malo, da kažem, 8 milijardi plus minus ide, nije važno, rasi to stvarno. Ja kad sam se bavio s time, to je bilo 5 milijardi nas je bilo, sad vidite, znači, moj život je otišlo gore 3 milijarde. To je stvarno puno. E, zašto sad ja ovo pokazujem? Zato što tamo, to sam još odavno ja gledao, pa gledao kroz lupicu neku tamo šta jedan, pa gledam nas, pa gledam ono drugo, pa pogledam, mi smo stvarno isti, po visini, po ovo, po obliku, po ovo, imamo nešto, razgovore to, e sad zašto smo mi, naša populacija, toliko ispalo da je, ima milion jezika vrsta, dobro, nema toliko, ali da bude malo očito, znači, kako je došlo do toga od jedne vrste da se stvori toliko jezika, znači svaki teren neko svoj jezik koji je setio se nešto, izmislio, kaže, sad ću ja ovaj jezik da proguram, pa će on to biti ovo, on ću proguram ovaj, pa ovaj će biti ovo i tako. Ajde, idemo, možda tako bilo, ko to zna. Ajde, vidimo, samo pokažemo ovdje dole, ja ću da ga okrenem malo, da naštelujem to prvo, pa ću onda nekako malo da pomerim. E, sad ću da okrenem. Do
zaterat ću kameru bliže, pa ćemo da vidimo. Evo, približio sam, nema potrebe da tamo tu štelujem šta ja znam. Evo, vidi se tu jedna gomila peska, sad ću samo da izoštim, ako mogu što više, da bolje da se to vidi. Evo, tu možda se vidi gomila peska na jednom delu, ali kad se gleda malo sa strane, ima pojedina zrnca. E sad kad se uzme u obzir da to jedno zrnce peska, jedno, to je naša populacija. A ovo sve ostalo, koliko tu ima peska, zrna, jako puno. To je naša kontra populacija s druge strane naše ivice. Znači, njih ima neće, bilo je svašta, svake neke preporuke, bilo čak ima 500 milijardi, ima ovo, ono, jedna vrsta prema 500 milijardi i tako dalje, a još koliko ima u svakoj vrsti, te, to je nevjerovatno puno koliko ima. A još nismo, svaki dan se nalaze po desetine nove vrste. Tako da to, ne ulazimo u to, nek bude to tako. Ta jedna vrsta, to smo mi. E, zbog te jedne vrste, koje mi stalno kažemo, mi smo posebno, mi smo isto različite, kažu. Mnogi neće ni priznaju da smo isti. Ja sam toliko film već napravio da smo apsolutno isti i tako dalje. Kasnije ću da kažem kako je došlo do toga kod mene. Znači, ta jedna vrsta nije, ista je, ali je ljudi napravili da nije ista. Da bi bilo, znači da svaka vrsta kod nas, koliko nas ima, znači svaki na 8 milijardi, izmislili su ne znam koliko ima tamo unutra vrsta ljudi, jezika i svašta, ne znam, i boja, i nizam, ono u stvari sve isto. Znači, kod mene ne postoji, svi smo isti, jednaki. E sad, zašto mi hoćemo da bude tako, ima to ko zna zašto hoće da bude to tako. To je kod mene krenulo tako, da, još davno, pre 1970. Dosta ranije, dosta. Ja sam se toliko bavio s time, o nas i to, onda sam već vidio kako ljudi svađaju se oko toga, ti si ovo, ti si ono, i tako dalje, a ono smo svi isti. Onda sam nešto napravio na aparaturu, isto kao od levitacije, ta kugla, sam napravio nešto i ona se vrtela. Unutra je bilo neki mehanizam koji je to pratio, nagib i tako dalje, i broj okrta i tako dalje. I naprijed sam nešto unutra, nešto sa paradajzima. Moja mama sadila uvek paradajze i od te paradajze je ubacila, kasnije sadila. I onda sam ja šta sam radio, raspodelio sam tamo, znači svako proleće ona to, znači seme ona uzela, metila tu, ja sam to raspodelio i šta sam vidio? Da ovo seme koje sam metio sa ove strane, po poziciji u onoj kugli tamo, na nekoj drugoj, bili su neka vrsta različita. Znači, da ne kažem grubo, ako bi metio tu jednu vrstu, da ne kažemo kod nas, ovo bi otišao negdje u Ameriku, metio, bili bi različiti. Isti paradaj, sve isto, od iste sorte, od istog semena, sve isto, bilo bi različito. Kako to, da li to slučajno, ne, pa sam kazao da nešto nije bilo dobro i napravio sam čak jedan malo duži film o tome. I to, onda sam kazao moramo ponoviti, znači sljedeću godinu dočekamo opet u martu iš kad se to sadi, pa opet početkom onda se ponovio, znači ima nešto, nagib zemlje, nagib ovo, gdje se nalazite, tako ćete i postati. Znači, mi smo isti, ali na drugoj poziciji zemlje postanemo malo drugačiji. Znači, imamo naše zrno peska, naša kompletna populacija, ima nas 8 milijardi sada, i s druge strane, jedna gomila peska, tu je gomila peska, možete misliti koliko ima tamo zrna, puno. I svako to zrno, u stvari, to stvarno predstavlja drugu vrstu, da ne kažem.
ajde da kažemo, mačke od lava do kućne mačke, to se nekako pripada u mačkama. E, to je meni različito. A ovo kod nas, ne, sve jedno, gledajte, mi smo apsolutno sve, i po visini, i po debljini, i po mišićima, čak sam napravio Fibonacci, onaj šestar i sve to, da bi ja to sam, po mene to završeno, ne postoji to više, svi smo isti, e sad što hoće neko da bude, ne znam ja, drugčije, nek bude, to je njegova stvar. Znači, to je jedna vrsta naspram milijarde. Koliko njih im tamo ima? Jako puno. Mi imamo u stvari skoro sve u nama što imaju ovi svi izraženije. Može ovo da radi, što ne može, a ne može baš sve da radi. Tako, mi imamo nekako, u stanju smo skoro sve da radimo. Ali ima jedna stvar koja ne može, da, to je da letimo. Problem je sa letenjem. Zato sam ovu levitaciju tu metio, pokazao. To bi trebalo, znači mi ne možemo da se u vazduhu snalazimo. Znači, avion je na osnovu toga napravljen i to mnogo dugo je trebalo, tu koliko je dugo trebalo. Znači, treba neko nešto jako malo da bi on uopšte mogao da leti. A to je stvarno toliko malo. Tako je to i ovo. Levitacija. Snimio sam, ajde kažem, bio sam na selo. I tamo je bila jedna kukica. I tu kukicu, kad bi gledao ovako, da ne kažem, pipnete ovako, videći su snimku, ona radi neke pokrete, neobične. I onda vi prestanete da to stiskate i ona tog trenutka prestane to da radi. Vidjet će se šta. Par sekundi ili 10 sekundi kasnije, koje hoćete vreme, opet je tako pipnete, ona tog iste sekunde ona oma nastavi to da radi ono što je i ovo. Pa sam došao na to, ko što sam jednom rekao, što sam bio čak i na televiziji, da kod nas fali samo da možemo da letimo. Možda mi imamo, treba ovako da stisnete, ili ovako, ili ovako, ili ovako, sve jedno kako, i vi ćete početi leteti. Koja je ova kukica? Sad stani samo. Sad još malo. Evo, kako, vidi kako staneš. Vidi. Ovo ti je nemoguće to, ha? A ko da si je rekla kad se zove? Ha? To nema nigde. Da li je to neka bolest kod nje? Da li je to urođeno? Da li je to sve jedno šta? Znači, ona ponavlja ma, identične pokrete. I kako prestanete, ona stane i gotovo. E, to bi trebalo da se vidi. Ja to kažem, možda i kod nas tako negde, kao što sam rekao. Sve imamo što ima suprotna strana naših sunarodnika, životinskog sveta, faune, znaju da lete, a mi ne znamo. To je to. Pogledajte, možda možemo da letimo, samo treba znati šta treba da uradimo. Ajde vidimo sad ovo jedan drugo. To isto pripada tome, kod nas, meni se desilo čudne stvari, recimo ovo je levitacija,
kome ne gravitacija, levitacija. Glavno da sam imao neki sudar sa nekim autom. Ne, ima to i film o tome, jel da? Ne ponavljam puno, to je jako dugačko. Zakačio me i uzao me i odbacio. Ja sam omao ustao između ništa što ja znam. Samo sam se tako već ispustio, nekako pošto sam ja judo trenirao i to dosta dugo, onda već bilo. Ja sam mislio, to mora moje judo, kad vi padate u judo, stvarno što ima taj tamo caka, kad vas neko uvati, digne i prebrne, ima moment, mnogi, jako mnogo njih ima, kad se okrene, on ne zna di je. Kad vi to uvežbate, u svakom momentu on može se govoriti kad skade, e sad kad se okrenem ovako i ovako, ja ću pasiti opet na noge. E, to ima, tako da se ne kažem, jel da? Tako da, to me onda nekako, nije to, nisam uopšte nekako primijetio, te kasnije, pošto se to desilo ispred firme, neki su videli, pa neki mi kažu, ovo kad sam vidio nisam mogu verovati. Ti si jedno su ustao i otišao. Stvari pokupio me taj koji me udario, pošto on uplašio toliko, tamo toliko bilo ljudi iz firme, na hiljade, to je bila velika firma, valjda 30-40 hiljada, nije odjedno bilo 40 hiljada, ali bilo je sigurno odjedno 10 hiljada. Na nekom stadiju, znači koji su bili daleko nisu videli, koji su bili direktno su videli, čak su oni i kazali, kad su došli kod mene gore, da te pipnem ja iz ti, postojiš ti još tako. Tako da to, ja sam sutra dan otišao na posao i kaže, ko kaže da Remzika neće doći na posao? E to je to. Ali šta se desilo kasnije? Ja kako sam išao, to sam bio da me pregledaju, normalno, ono svi kažu, mislim, ne kažu, nego i doktor, ono misli, hoće pare, hoće sad napravi nešto. Mnogi ljudi tako misle, ajde, možda hoće da stane sam, da ga udari, da bi dobio pare, da je kažem. Zato je teško nekom opteretiti, ali recimo. No, sam ja otišao, on kaže, ne treba ništa, stojite, stanite na ovu, ništa, kaže, nije malo. I onda, kažem sam, ajde, daj, ipak vi mene slikajte, da ja bude za mene siguran. Pa kaže, to opteret sa svaki zračenje, vi opteretite sebe, svoje kosti. Ajde, on je ipak sliko i ajde, dobro. Ja kad sam ja skinuo pantalone, morao sam znovu da se skinem, što je on kazao? Kažu, juj, kaže, jeste vi sigurni da vam dovoljno nije od toga nego nečeg drugoga? Ne, od toga, ono plavo bilo od kuka do noge dole. Ko da je neko sa čekićem udarao, išao redom, to je tako bila linija ovako išla do dole. I on došao i pipnuo, kaže, ništa, te boli, ne. On kaže, nemoguće, kaže. Kod ovakoga, još ako je udarac, i tako plavo, to je crno plavo, to mora kosti da su popucale. A ne vidi se. Kaže, rengen aparat, ako je puklo, on će odmah tamo da pokaže. Normalno zna se, jel da? Dobar i to je, ajde, to. I onda kad sam ja to, kaže, to nešto ne valja. Stalo neki osjećaj da je nešto stalo auto. Tu još, to su išli automobili, treba da skrenu ovamo, jedna gomila ovamo. Jer ja sam te ubaciti odavde, nije mogao čekati dok ovi skreću tamo i tu što se ja sudari, jel da? I kako me odbacio, ja sam pao tačno, kad je ovaj otišao malo naprijed, ovaj još nije krenuo, tu između. Tako malo tu sa strane, ne kažem. Normalno, ja sam se to onako, to je takav bio udarac, sam jedno par metara leteo i kad sam pao, tako, e zašto hoću to pokažem, šta je to? E tu onda mi nekako počeo svakakve ideje da dolaze, da je to, to je masa. Da oni sam bio onda tih 70 kila, bio sam u 60, ovo sam bio 60 kila zbog lake kategorije u judovu. Gledajte ovo. Vidite ovo. Tako bi ja u stvari trebalo
da ne kažem, da mi udari da ja jedem tamo, ne znam koliko, 20-50 metara. Ja nisam ništa drugo nego ovo. Evo, ja sam tamo pao, stao mjesto, ništa više. Ja sam se samo digao na noge i gotovo. Išao ovaj ko je me udario, u me drvo. Stvarno dobar bio. Ali ništa. I to ništa nije ni bilo. Nije se dobro srnuo, trebalo dosta dugo da se ovo. I to je tako. Sada kažem. Kasnije je kako vrijeme išlo i to me sve više mučilo. Ko da je neko bio iza mene. Ne tamo, nego kasnije. Čak i mjesec dana i taj jedan. Ja kažem, šta je to, pa stano već, već sam počeo maltene da pravim tamo gluposti, ne kažem, jel da? I onda on, pojavio se neki glas, ne kažem, jel da? Kaže, uzmeli smo ti masu. Kako masu da uzmu, šta je znam? Nisam ni ulazio, kasnije sam ja to ušao malo više, šta je masa, šta je ovamo, kako se, normalno učili smo prije iz fizike u školi, to. Kako je mogao da uzmem masu, da ja budem ko ovo, da stane u mjestu, ne da odletim, da padne na drugi auto, da se razbijem drugi auto, ništa. Imala, bilo tu jako, jako puno drugog, da ne kažem još nevjerovatno, tako neću da tome sada ulazim. Znači, e to je to. Znači, nešto, mogu bi se kazati, to je neka vrsta levitacije ili bilo šta, glavno nije bilo ništa.